Pozdrav ekipa i dobro došli dio, moj novi video. Kao što vidite, malo sam preuzeo ovaj zvezdin kanal, ali bože moj, ne brinite ništa. A ono ljudi što moram da zamolim, ono na samom početku jeste da izgrmite taj like, share, subscribe, dole napišite na ovih jeste gentlemen i za one ljude koje mene prate na YouTube-u, koji ne prati neku na Instagramu, ajde neću sada se reklamiram, nije bitno. Uglavnom, šta radimo danas? Danas ćemo ljudi da otkrijemo ljudi koji je to najjači star power među ovim legendary brawlerima. Tako da nešto ne dužimo puno u ovom uvodu, ko što sam vam rekao, dole like, share, subscribe, a mi se bacamo ljudi na taj video. Okej, ekipo, evo nas ovdje. Znači, uglavnom, opet Luka, izvini, ali moram opet da te odbijem. Znači, danas ćemo ljudi da probamo, evo, ko što znate sam, ja sa Crowom igram ono baš dosta. Uglavnom, šta si imam? Znači, ja imam, ko što vidite sami, sve moguće brawlere koji trenutno sada postoje u igrici. Znači, tu su Crow, Spike i Leon. Leon ima dva svoje star powera, tako da mogli bismo prvo sa njim da probamo. Ićemo ovdje na Creative, igramo protiv botova. Zašto? Jer ovdje možemo da izaberemo koji god mi želimo star power. E sad, prvi njegov kaže Smoke Trails. Znači, on će dobiti 24% boosta na njegov moment kada uđe ono, kad iskoristi ulti, a kad iskoristi moj drugi, kaže Leon recovers 600 HP per second, znači on kad uđe ulti on se već heala, tako da mogli bismo prvo probamo taj healerski njegov star power i idemo ono kakav je. Što se tiče, mogli bismo neki gem grab, idemo samo koji ćemo, ćemo možda ovu mapu, ova mapa nam je ono ok, tako da ajmo probamo protiv botova, kakav je taj njegov star power, ja se nadam ljudi moji da je brutalan, ali meni djeluje sasvim ono ok, tako da ajmo, znači bot 4-5, slušajte me samo, znači, držite shift, idemo polako, lagano, ovdje razvaljujemo ove, opa. Ok, ovo je već krajnje kritično, samo sekund. Aha, puca ovaj. Ne, polako druže. Ne. Mislim, to mora da uradim, ok. Sad će ljudi oni da vide šta će da im uradim. Samo polako, pa će ovdje gore da dođem, opa. Ne. Ok, ovdje sam jednog rešio. Ovdje je samo nezgodno što svi oni su prejaki, opa. Tuk. To je to, legendo. Jel niste imaju svi star power? Imaju, dobro, nema veze. Ali ne, mi dobijamo njih. Ljudi, lagano, kako je mene pogodio ulti? Kako je moguće? Okej, nije bitno. Idemo gore. Polako, bot 5, drž to dole. Znači, nemoj da sam vidio slučajno da si jedan izgubio. To je to, hajde, puci Shelly. Pa ne mogu ja sve Shelly sam. Dobre, legendo. Tako je. Znači, okej, znači, iskoristujemo sad ulti. Znači, pogledaj to. Kojom brzinom on regeneriše sad svoj HP? Ok, ovo je pada, moda laganica. Znači idemo gore, idemo sad još da uzemo. Znači imamo 6 za sada, ovo nam je 7. Brutala, ulti još uvijek nijem, nažalost. Ok, polako bot. Znači polako ti legendo, nećeš me ovo puta. Znači ulti, vraća ima svoj HP, možda gađaš koliko hoćeš, do sutra me gađaš, slobodno. Jesu oni to sve uzeli? Mene zezaš. Znači ladno, botovi igraju pametno, gledajte ovo. Znači, opa. Ok, healam se. Healam se, ne smijem da ih napadnem dok se nishila. To. Bravo, legendo. Idemo sad da ih ispušam. Sad nam je prilika, to je to, legendo. Ovdje smo uzeli sve, bravo. Ok, povlači nazad. Ovo je mrtav. Uzet ćemo i ovaj višak. Imam 11. Znači imam 11. Ako me ubije, ja sam, mislim ono izgubili smo. Ali, to tako da lagano, ljudi im nemaš nas. Pa gdje će bot protiv nas, pogledajte budala. Znači, pa gdje si pošao, stilu, evo ja si iskrenut, pa nema. Ljudi, ovaj star power je brutalan, znači brutalan star power, nije bitno, idemo sad nazad, uglavnom, ajme da probamo sad ovaj drugi. Drugi star power kaže da nam daje 24% boosta na movement speed, tako da to je isto ono super, znači moćemo samo brže pobjegnemo odatle. Srećem, ovog puta nemaju bola, tako da brutal, zato imamo mi boa. Ovo nije loše, duše neće imati heal, ali nema veze. Idemo sad polako gore, eto, znači dynamak nam je ovdje, dynamak će pasti normalno, jako lagano, opa Shelly. Shelly, ja vidi jadna Shelly, ups, omašio sam slučajno, ljudi pogodio sam je, nisam ja htio, ok, to je to, legendo, ajmo bot dvojka, to je to, kraljino bre, pokupi sve, baci taj ulti, to je to, nemoj da ga štediš, uzijem ja moj ulti, idemo brže, krećemo se, ok, dolazim ja ovdje, rešili smo ovdje lika, ok, kormoranca, spuštaj se dole, dobre, za malo, Ljudi moji, napeto, krajnje napeta situacija, ljudi, znači ladan znoj me obliva polako, Sad će se popnem gore, a ne polako. Ja sad kad se popnem gore, sad ćete vidjeti što će se desiti. Gde su oni? Doćete vamo vas dvojice. Nisam tako mislio, to je to, bravo legendo. Ok, uzijem ja sve lagano. Znači imamo, sad sam bogatiji za 5 gemova. Znači sve je slobodno da je ok, javite, šalim se. Ok, idemo dole. Čekaj, s druge strane. To je to. To ćemo. To je to, legendo. To je to, legendo. Ne!
Jel moguće da me ubiješ sada zadnjim hitom o mene? Znači ja ne vjerujem, on me snajpao sa zadnjim hitom. Okej, okay. Brzo drči gore, brzo drči gore, ne smije da pokupe. Ako pokupe, mrtvi smo. Okej, okay. Polako. Gdje je ova? Ovo nije dobro, ovo nije dobro, nikako. Ovo nikako nije dobro. To. Mora se ljudi moji da se žrtvujem, ali zato barem smo izvukli ljudi moji još jednu pobedu. Tako da, polako. A, možeš ti mene šutiraš. Koliko hoćeš? Ne. Rešila me muka, ali ja se vraćam za jednu sekundu. Tako da tu sam odmah. Bravo, bravo legendo. Znači, ne dajte mu da ubije. Okej, okay, ja sam uzeo sve. Idemo, beži gore. Bravo legendo. Znači, pokupio sam opet sada sve, sad ću ja se sakrijem u drugi žbun, ja od ovam. Nije da li ovi možda čituju, ovi botovi možda znaju gdje sam. Znači, evo da se sakrijem polako. Eto, ne znaju gdje sam, odlično. Ja nemam ulti. Znači, ulti za bežanje nema. Jel moguće, neće na mene, a? Jel hoće? Neće na mene. Odlično. Tako je, ubio ti njega slobodno, druže, ja desno, lagano. Znači, za sada ova dva star powera su baš ekstra, ali ćemo na kraju da komentarišemo koji nam je onako bolji. Krobat ćemo da ostavimo zadnjeg, a sad ćemo da igramo sa Spike-om. Spike isto ima dva ova star powera. Tako da ćemo prvo da uzmemo koji je ovo. Ajde prvo da vidimo šta radi taj star power. Evo, ja sam pročitao nešto bio na jednu delić sekunde, ali da vidimo kako to radi u pravoj igri. Baš me zanima, znači, kakav je to star power. Okej, okay, ja ovdje ne mogu da igram kao sa Leonom, nažalost, ne mogu da se zalećem. Bravo, će opirešio si ga odmah, easy, lagano. Okej, okay, polako. Znači, ne, ljudi moji, oni nisu svjesni šta ih je snašlo. Polako. Nemoj da me bijete toliko. Okej. Okay. Ovog smo rešili. E sad imamo ovako, znači, da li ja njih nešto... Ne! Ja me zezaš. Vraćam se, čekaj polako. Opa, to je to. Ovo je mrtav. Tako je, rešili smo ga muka. Sad još ovaj medved. A, medved je, beži. To je to. Pa, medved. E sad, idemo gore. Tako je, bravo legendu. Idemo, jel on mene bounsa? Ne bounsa meni, nego bounsa njih. Aha, dobro, znači, tako služi, znači, taj star power, dobro. Da ćemo da isprobamo i to. Idem ja dole da uzem ova dva. Isto da se ne bace. Čekaj, polako. Nije dobro da Spike čuva sve ovo, ali dobro, nema veze. A, polako. Znači, aj sad idemo ovako. Znači, bacio sam na njega, moj star power. Opa. Kreni, uzmi džemove, uzet će ti ispred nose. Jelu, tako. Okej, imamo ovdje Međeda. Međeda će da reši na brzinu. E, to. Tako je, znači, sjediti me vojica. Tu, jel moguće, uzet će Nita. Šta je ovo, šta se dešava, ljudi? Pa, ajde, požurite. Znači, čekaj ovako, moram bacim gore odmah moj ulti. Znači, ne smije niko da nam priđe. To je to. Znači, okej. Bravo, legendo. Ja kupim ovdje sve. Ne kupim baš sve, ali okej. Barem uzimam većinski deo. Većinski deo sam uzeo, to je bitno. Bacio sam i svoj ulti, tamo ona je umrla. Imamo sve sada. Okej, polako. Ja imam 10, ja bežim negdje sa strane. Sad činim samo gdje ću da bežim. Imamo iz kog smjera dolazi da mogu da im bacim ulti. Znači, oni su ovdje negdje, to je to. Okej. Ništa, bacimo još jednom. I pobili smo ljudi sve i ovdje smo rešili lagano ovo. Ovaj star power mi je onako, nije mi nešto ljudi spec. Onako iskreno, po meni malo je onako loši, ono. Bolje mi je realno ove što regeneriše HP, što smo sada uzeli. Mislim da je 100 puta bolje onako za tim. Znači možete lagano da se iskilate i dilate također i damage. Opa, ovaj pogođen gore dva puta. Kako smo ga lepo rešili, ja i ovaj bot. To je to. To je to, legendo. Rekaj, stani. Znači ti si tu. Ovo nije dobro. Evo, uglavnom, šta radi njegov, nisam stigao da odradim tu foru. Uglavnom, bacite, izdirate njima malo damage, letite vi unutra, vi se healate i gađate ga basicom i samim time, ljudi, znači, dominirate. Jer moguće da mene pogodio sa svakom bombicom. Mislim, kako se zove tim metkom. Znači, sad polako. E, sad, druže moj, ti nisi osvržati sad budi. Znači, ti nisi... Ju, šta se sad desilo? Daj healaj nazad, brate, ovo. Dobre, legendo. To. Samo idi gore. Bravo, poješćemo ga mi lagano. Ovo nije dobro. Nije dobro kad ovaj dođe svaki put cold, moguće, legend. Znači, polako. Penje se ja gore sad. Znači, sad, nema šanse, ćemo dozvolim. To je to. Ovako. Baci, sad smo i sve pobili. Ja ovdje uzimam sve. E, ovako. Znači, dođi vamo, to je to. Spuštaj se sad dole. Bacam ja ovdje ulti. Okej. Znači, ne dajem da prilazi. Dolazi, dobio je ono još jedan ulti. To je to. Držimo ih ono sve vreme na distanci. Silas dole bot. Nemoj mene da pratiš. Znači, ne daj mi da priđu nikako. Mislim se... spavnuli su se ipak. Ali su zato izgubili game. Tako da, što se tiče ovog star powera, ovo je isto jako dobar.
Znači, jako, jako dobra star power, za sada po meni čak možda i najbolji, ali sad ćemo probati kao zadnjeg, naravno, našeg brata Krova, našu ptičurinu, jel tako, i da vidimo kakav je njegov star power. Uglavnom, vi kad pogodite njega, kad ga pozivnete, vi dijelate, naravno, veći damage, tako da, što se tiče toga, ovaj star power je super, ali po meni još bolje, ja mislim, bio onaj malo čas što smo koristili za spajka. To što ovaj baš... Nije ništa spec, jer ako vas nabatuju sa volko malo HP-a... Ljudi moji, velika je to muka. Opa, vidimo što je prednost kod ovog krova, što je ovako brzo. Kako je to? Dođi vam. Dobre, legendo, vraćaj taj džemić. Ok. Znači, dođi vam. Super. E, mogu bi ja ovog da rešim. Evo tako. Znači, rešili smo ga, uzeli sam ja tu džem. E, sad polako, idemo gore. Dođi vam. Opa, kormoranci dolazi. Znači, polako, polako. Aha! Jel moguće? A što mene od svih ovih ludaka, mene baš ti pogodiš sa tim lutim? Okej, nije bitno. Sad ću ja ti dođem gore. Čekaj polako. A, pa neće na ome da se završi. Pa, sto animal. Znači, ajoj. Ajoj, ajoj. Okej. Ovo je pao. Tako je, odlično. Vataj sve gemove. Znači, sad vataj sve gemove. Ne. Nećete ovog puta. Znači, ovog puta ne može. Ne dam. Stani. Tako je. Uzimaj sve. Koliko imamo? 9. Fali nam 1. Okej, to nije dobro. Ovo je zeznuto već. Ova situacija je malo kritična kad mene napadaju jedinog, ali nema veze, sad će da brani moju ekipu. Znači, penjem se ja polako gore. Gde ste? Gde ste kormoranci? Dođite vam. A, pa vi niste svjesni, pa bata će ofi sad kad uzme. Opa, fali jedan. To imam 6. Ok. Mene nećete rešiti. A ja imam svoju ulti, tako da laganica. Ovdje malo dobijemo i njega. Porite ljudima i kako... Aj, ja. Znači, sad mi ga je žao. Ne, da umreš ti sa toliko. Jesi normalno? Tako je, ljudi, legendarno. Tako, ljudi, što se tiče ovoga svega, po mom nekom mišljenju, definitivno, ja ne znam kako da li se vi slažete. Znači, obavezno pišite dole u komentarima. Ko je po vama najbolji star power? Za mene, iskreno, najbolji star power ima definitivno Leon sa onim svojim healingom. Jer bukvalno vi ih poukate sve vreme i samo uđete on ulti, ishealate se, vratite nazad, tako da je stvarno ono super. Malo da se dvojim između Spike-a i njega, ali za sada po meni, taj mi je onako baš brutalan na star power. Tako da, ljudi, ne zaboravite da ostavite like, share i subscribe, pišite nam dole komentare za možda neki naredni serija što još želite da vidite vezano star power-e ili Brawl Stars, a mi se vidimo u narednoj epizodi. Ta veliki pozdrav za vas, čas!